Dečki! Ćao! Zdravo! Kako zoveš? Mihajlo Ivanović. Piroćanac. Ili ne? Ne čujem. Odakle si? Iz Pirota. Iz Pirota. Plivao si? Da. I? 38-12. 38-12, koliko je to? Pa... Je to dobar rezultat za tebe? Pa, za mene je super rezultat. Ali ideš dalje? Pa, verovatno, mislim da idem dalje. Nemam što da kažem. Plivao sam 50 kralov. Konkurencija jaka je, tako? Pa, jeste.